Jedan sapunčić, jedan miris, ako dolazi u Sarajevo, jedan nakovnjak, simbolično opleteno, da se ne mora... Izlukovira, jel? Ne, ne, odavde, to ja radim. Aha, ali znači lukovira. Da, da, simbolično, da se ne prehladi, pošto smo mi tako srdačni, gostoprimljeni i tako. Da, da, slažem se. Da, to je pohvalno. Dajte sad to sve. Divno! Svakom gostu. Tako je. E, Saki. Ne, dobro je. Pa bilo koje je. Da. Slabo je. Ajde, sam. Šijete se. Ovo je na nobi. Šta popularan ovih dana i nek se dobro vidi. Proglašen je jučer, a ti pa za tehnika. Evo od unutra, kafu. Durgi imat, je durgi imat. Ko svi? Ja, nije što nije ko snimat. Ne znam ko je.